zapujać na glam. Nie to dragi, nie świeci tam. Nie to mi dragi, naši. Danas je nedelja, ovaj video izlazi utra. Tak gadno znači. Šta drugo reći? Mi smo, ne idemo na ovu crku, ne idemo na plac, ne idemo. Nego idemo napred. Koji danas dežan bio, taj sljedeć bio dežan. Pa nas je pozno sad. Da, svoje dežutko. Na Zelenga i ako se vidite gdje idemo. Da, vidjet ćete jedan dio puta koliko ćemo snimati. Sad smo trenutno krenuli od doma, idemo na tramvaj. Nije hlad, nije dosta hladno, okej. Okay. Mislim, zimskim jačom od toga, ali da vidite. Sad ćemo tramvaj, pa do Britanca, pa preko Goljaka na Zelenga i onda na kontrolu. Tako da ćete nas pratiti cijeli dio puta. Eto, malo smo uski sa videima, ali dobro, budemo pokrpali, imamo neke već planove, supruga već ima neke, nekakve dobre planove, pa ćemo to povući. Pa vidjet ćemo koliko nam bude malo im dao, zadnje je malo jako plačni, zubići ga muče pa stalno plače. Pa daj ti malo u spori. Ali inače... Ja ne mogu prošlo ništa. Imam baš trčiti. Ako mi pošliš da zovem ga trčići, već. I tako, eto. Mislim, to je zasluga naše pedijatrice iz Doma zdravlja. Jer mali diže glavicu preko sebe. A mislim da se to još faza rođenja. Bojim se da će doktor biti reći da je to sve normalno, a najgora stvar koja se može desiti je ta da krene na rehabilitaciju i još nešto, jer tako na uputnici piše, nadamo se da neće, ali ako se mora, morat će se. Tako da ćemo morati otvoriti dodatne dane, što se tiče snimanja, da ćemo ići snimati svaki put. I to je to. Mali je sad pokriven. Dobro, ha, nije dosta, nije hladno, možemo da se i otvoriti. Vidjet ćemo kad dođe neko iza Goljaka, možemo malo kupiti više vratića. I to, a sad idemo na tramvaj. I tako. Idemo na 11. Jeste, na 11. Pa da vidim sve da samo. Da. Evo vidimo. Dođi, ljubo, daj se. Daj se malo na smiješu. Bože sveti, pa ti kuda. Ajmo, smiješa. Daj malo, malo roman. Ljudeki, vidimo se. Eto nas, ljudeki. Išli smo na Britancu. Da, i nastavljamo serijal Naš dragi. Vloga. Vloga, tako je. Sad smo zašli upravo iz tramvaja, prešli cestu. I idemo prema da. Zelengaju. I stižemo na vrijeme. Jeste, naravno, da što bi ne bi stigli na vrijeme. Da. Može nam doktor još da i kavicu. Da bar. Hoće, mora da kavica. Malo ću šta ti vidjeti. Zelen kraj. Znaš zašto se zove Zelen kraj? Zato je li Zelen kraj? I eto. Šta drugo reći? Zato što je u šumi. Da je šuma. Šuma je zelena, onda je zelen gaj.
Lako objašnjenje. Da, ja. Ne. Da. Lako objašnjenje. No, mislim, kad se odeš od Goljaka, ideš gore kroz park. Nije to, ne znam, jako teško, a sad moraš ići, ja s njim ne moram kroz šumu. A sad proći kroz šumu, to ti je dobitna kombinacija na Lutri, nego moraš ići na obilaznicu pa gore. Tamo, prije samog ugibališta moramo vidjeti, pa ćeš to vidjeti. Jedva, nisu kolica, da vam recimo hoda, onda ideš kroz šumu pa ideš paralelno gore. A ovako kad jeste ti kolica u igri, onda moraš ići skroz obić tu šumu. I onda se... Ja s ovo se tvoj mama sigurno... A čuj, ona... Namučila kroz živu. Je, namučila se. Dok te na međima morala nositi. Je. Ti si vidio te jako dosta krasnog kako je. Je, a ta... Njegova teljica, ta koja je bila gore u vrtiću, ja sam trebao biti u osam, ona je bila u pola deset, tu viđena. Znači nas je čuvala jedna sestra. Znači, ona je trebala kao zakonski nas preuzeti i biti s nama. I igra, znači, šta smo trebali u toj maloj školi raditi. Ne? Sad malo glupo da nemaju nigde dalje dječju bolnicu specijalnu za tako. Nemaju, nemaju ništa. Goljak je majka, to, to još tu povučiš. A sad ćeš ti vidjeti gornji dio, kod tamo kod ovdje. Pored zelenog, ja gore. Što ti? Uvijek, što je? Što se to čini? Da nema dječja bolnica, Krajčeva, fizijatriju, pa to, pa to je, pa lakše bi nam bilo da idemo. O, riba, ko te šta pita? Pa ne, pa ne, ali samo komentiram, ništa. Pa kažem, nema ništa. Pa još bi nam bliže bilo da idemo u, u Božidarevića. Da. To bi nam još najbliže bilo. To bi bilo najbliže. I to se spustiš, kaj ti je, pola sata. Manje. A ovo ti sad ćeš vidjeti, sad kad... To moraš dva sata ranije krenut, a Božidarevića moraš krenuti. Sat vremena recimo. Ne, 40 minuta. 40 minuta ranije. 40 minuta je normalno hodanje. A ovo ćeš sad vidjeti. Sve kad se makneš od Goljaka. Ovo je čumpanje. Da. Ovo sve kad se makneš od Goljaka. Znači, sad taj dio kad se makneš od Goljaka, onda ideš kroz park pa gore. Prema šumu. Sad lako njemu on se vozi. A sad da dijete mora, pa gle, ne bi piša, nema, išlo bi busom, ali onda moraš čekat dole bus. A kaj ti je to, tri autobusa u stanici. Bilo bi sad upriznati, ne mama, ne tata, kad ćemo doći? Da. To je mama i tata, kad ćemo doći? Da. Di smo? Pa još malo si je. Pa 3-5 minuta ste rekli još malo. Da. Pa još malo, strbi se. Pa ja kad sam ti bio klinac, znači, pa meni ti ovo sve bilo jedno. Ono, meni ovo, mamo, pa dje. Pa još malo, čuj da zabav. Veđemo ono zabav, mamo, pa dje. Hajdemo još malo rame, znam. Pa znam kad je mama nekad znala uzimaš taksi, tu od Britana, svima je to mala ruta, kužiš. Tu ti niko neće, možda ti sad, pa sad te mogu oderat da boli glava. A njima je sad bolje. Oni imaju 10 ili 20. Koliko 15 eura neki mi je samo stat. On je zaradio, on nije ništa radio. To malo kad se provozao, džir gore, džir dole. On je zaradio 15 eura. Uđiš, to je, kažem, to je toliko... Onda ova naša doktorica i sa Božina sad, ona je toliki paničar. Što da, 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 da se ja ješ. Mislim, okej. Okay. Pa čekaj, fizijata, što nije fizijata za kuko je bio gore na šalati. Bliži bi nam bila šalata da se mislim. Pa riba, haha, jesam ja kriv tamo. Ja idem tamo ili mi se vidim. Ne, ona odmah u specijalnu bolnicu. Ona je djete ne znam šta. Ona pa, je bolje kad kaže doktor mi, vi ste bez veze dolazili ne, ja ću u specijalnu bolnicu. Ne, ja ću lijepo reći, ja bi vas molio.
od srca. Ona mi je to plesala doktorica dala. Ne, ja ću ovaj lijepo, ja ću ljubila zamoliti, vidjet ću. Doktore, ja vas od srca molim da vi to stavite na papir. Napišite to u nalaz, na pomenu. Da, ali šta će biti? Ono će reći, pa ja sam samo htjela biti sigurno. Da, ali na zato ne šalješ u specijalnu bolnicu nego na šalatu. I to bi vjerojatno bilo bolje. Možda bi opet onom doktoru što su da kukove bili i to je isto fizijatar. Čekaj, tamo, fizijatar. Mislim da je fizijatar, ortoped fizijatar. O, zbog koga ja lupam ću mi tražu. O, majko. Moram pogledati danas u kompjuteru te njegove nalaze, imam sve do jednog skeniranja. Lijepo u skabicu ću ja pogledati šta je pisao. Eto ljudi, sveta nedelja, mi mjesto da doma budemo s obitelji, u nekakvom ručku. Dođemo baki na ručak, mi se sad stumpamo po doljaku i od doljaka dalje još. Budete vidjeli kad se vraćamo dijelove. Baka nas obišao ne zna na ručak pozvat. Da. Bili smo kod bake na nedeljnom ručku. Ili baka dođe k nama, zavisi kome se kad ide van. Danas pošto smo mi išli van, koju ću mi rekli poslije moja baka je napit. Da. I tako vam je. Da će biti ručak ili kava, to je tamo. A moram biti. Možda neka se počeka. Sad će trebaš neko sporeći. Jer ja to mogu kroz park sve pošto. Mogu. A to je godinama, to je bilo sve ploče što bi bile stare, bile tu kad sam ja bio 8 godina. A sad računaj koliko ja imam godina, a koliko se ploče. Evo sad ćete vidjeti, čekaj. Možda malo me da otvorimo, da ima znak. Spunit ćemo samo ovaj prednji znak. Sad ćete vidjeti, evo. Mislim da to je otvorio. Evo ljudi, sad ćete vidjeti gdje mi idemo. Idemo, on malo me... Tako. Njemu to padne na oči svaki put. Oj, pa ću ga dignuti ovako. Da ga istegnem gore. Čekaj da ne bi mogo izići. Ovako, tako. Čekaj, mi ovo malo smeta, pižiš kod. Dobro. Onak bude, budemo ga zatvoriti da zavrlo. Čekaj, opet si tak namjestio kapuljaču da mu uho van stoji. Evo, neće vidi gledaj. Sada ćeš ti vidjeti, pa ideš u park. Onda ćemo ga da zatvoriti. Pa ideš tu kroz park, nije mi mogu ti ići kroz. Jo, čekaj, jak tamo. Samo malo se prisjetim. Jer ima rizol gdje do gore. A vidjet ćemo, jednim dijelom idemo kroz park, pa ćemo vidjeti. Pa ćemo izaći. Čekaj, samo malo. No ba se tu ne droncam. Onda možda i da... Mislim, ovo je pušta grašta sam gdje. Baš bilo dobro da ja to zezu koji. Evo ga. Sad ću popraviti kameru malo na kosu. Kosa je se drmala kad smo išli tamo i sad ćeš ti to vidjeti sa sve kudnuto sve idemo
to je, kaže. Znači, vidi, gdje sam. Evo, ovo je goljak. A on je zatvoren, zato mi naručujem nikoli. Ja kažem, sve ti to brigo moje, prezmi do moga. I tu ti je najbliži vozni red. Dobro, pa idemo po bar jednim dijelom po ovom. Ne znam opet sam. Evo ti moja osnovna škola Goljak. No, mi dobro. Kako se? O, sorry. Thank you. Sorry. Ah, look. Боже мой, что это так? Я да. Кто ты, сачешь, ты видишь, ты видишь. Он начнешь речь, да, твой край. Da, ali to sad razliku od mog. Kaj? Vidimo ko radi. Aha, hoćeš. Musiš na naravno, kad budeš išla u zabaj, u sobu, pa ne budeš vidjela ko ti ide u suprotnom smjeru. Tvoja ulica je majka prema ovdje. Jer ja kažem ti, nemoj gore kroz šumu, gdje je sve mokro. Aha, a brijed je na šumi ovako. Nek se ne vataju prvi kotač, nek mali bude na zadnji, možeš se slikat, mali se pobere, odeš, ko bot od piva. 17. Ne moraš to gledat, znam gdje je to gledat. Nemoj gledat, nemoj gledat. To ti nije tu. Ta zgrada ti je na vrhu. Slušiš. To mali, kažem ti, više bi ja kroz šumu da je mali, nema koji. Ali ja sam moram ići kroz gore i samo da idu auti za njim. I onda ja se sa te ceste skidam gore. Tu je šuma. Vidiš, tu je autobus, tu je druga autobusa stanja. Ja sad nastavljam i zovam gore. Vidiš li da onaj BMW? Ja idem za njim. I pratim onaj za ovaj, vidiš da će vam stranu treba. Buđe vanja. Pa htjeli su mi taj zelen da je rušno. Već je bilo i iseljavanje, i deložacija, i zamjena objekata. Zašto ti je to bilo? Vidiš, ovaj put tu, ovaj je sa zelenom. I ovim putom gore ideš. Tamo gore vidiš gdje je, kao da je rupa. Da. Tamo izađeš. A mi radi malog. Pa leti se vraća kući.
Sada moramo. Ja, nekad davno, valjda, da su to samo prinčevi, kraljevi to imali. Da, da. I svećenici. Da. Pa, s druge strane ti je Pantovčak. Opa, onda ništa novo. Može si sa Pantovčaka. Ide autobus gore, samo ne znam koji kad ide. Mislim da to ide autobus koji ide sa Pantovčaka. Mislim da ide, ako ga nisam. Ali nedelja je, kužiš, da je radni dan. Ako je neka prava kraljevska i sjećanička šuma bi je bila nekak. Da. Sad ćeš vidjeti, pa kažem ti, ja sam to išao s mamom, meni ovaj put poznat ko. Ja sam ti kod mamu. Kao što je Maksimir Maksimilijan Vrhovec napravio, tako da je to da. Isto neko tako napravio. Samo što ono perio, Maksimir je perio. Znam, da. Čuj. Dobro, da je mali njedan. To je dobro. Pa ne znam šta je ti kao. Šta je da ti čovjek više veli na to. Kažem, ima brečica u toj šumi. Ali gledaj kakva je šuma. To meni ti se prednji kotači povežu krivo. Letiš. Tu nije, to je dobro za poljetić. Nema u Zagrebu rupe, ja nisam bio. Nema. Koliko je sati? Čekaj, mogu da vidjeti na mobitel. O, tek pol 11. Uhaj! Mi stižemo. A mi stižemo i ranije. A dobro, možda mi doktor da kavicu. Reći čovjek, doktor, ja bi vam vrlo rado mrknio kavicu. Zagrebu je pao sinoć snijeg, ali nije puno. Ne znam šta će danas bit, možda nas iznenadi. Baš sam sinoć Ivana u krevetu priča. Baš sam Ivana u sinoć u krevetu priča. Kako je on spava. Vidite u kadru dole na dnu. Baš sam Ivana priča kako ćemo Gogu bacit u snijeg. Evo ti, osvijetilo ti se to što si rekao. No znam sam još da to neće ništa biti. Možete samo malo sipati i gotovo. Možda im budemo imali bijeli Božić. Samo da ne zapadne snim. Kupimo neku jelkicu, kuglicu, lampicu. I gledamo i dođe Sveti Nikola. Ko zna šta će nam Sveti Nikola poslati ove godine. Pa dobro ćemo roditi, što? To je što.
И что тебе за полет игры продал разобрать? Компир. Да. Эй, майку, я. Драга моя, докторица. Он си зачинаю, да ми имамо некако обитель, кој има авто. Да. А се возите ви. Так, как кажем доктору, это просто к вам песет. Я на волем речь. Дальше с вами из Босны в тропинку. Да. И сад, поряд ове кучки есть та увала. И мы по той увале идем в гору. Что имя это кто? Кто не было никак? Уху-ху. Сейчас может мало ускорить или превыше лища. А то мне улазит у катача. Мало ускор. Ты видишь. Тут я вот здесь останется, не идем в гости. Да. Да, не великий, где? Кстати, как ты? О, нет. Так сад долази. Сад у ту кучу видишь гора лево. У ту страничку. О, ты се зове Есенска идила. Э, видишь, за оним автом ми идем. Ху-ху-ху. Это лампа, ты не... Потому что это за разлики от крозяка, ты имел само две стороны, за, да можешь по полу идти. И здесь рано или... Лево, лево. Да, да. Ух, молодцы, светло спустить на цесту. Мало очистим, так колесо мага и цесто не чисто. А топи се снег. Я знам. Че? Искапало ме все. Нам до часа люди мислят, кави рады неделям уютно. Как вы решаете, сад я праздили? Да. Мислим, да я ова тоже так рада. Ова прва или ова друга, да это ты сед.
Ljudi, to idemo na pregled. Je li da doktor deže? Da, Ivane, da. Moramo se malo mići. Je. Sad dolazi opasan zavrt. Sad ješnju opasnu zavoj. Evo, tu bi se izbili da smo išli po šumi. A pošto ne idemo po šumi, nego ideš. Evo ti zelenka. Ovo ti je. Stigli smo ljudi na zemlji. A mi snimamo i dalje na naš kanal. I za ove male zgrade ti je veliki ulaz. Daj, jel, kažeš ljudima čao, pa ti mu kazdu. Oto Felix, hvala Bogu, sve. Da. Ovo ti je za službene aute. A mi ulazimo tu gdje je ovaj autoparkiran. Eto, dedeki, mi smo u Zelengaju, baš u toj zgradi. Evo, ja ću vam pokazat. I to je to, do tada vidimo se, čao. Eto, dragi naši, mi idemo polako do Britanci, tamo ćemo otvoriti vlog. To ćete nas malo gledati. Da. Obavili smo pregled. Sve u svemu, ovako kratko, jasno. Terapija, znači jedan put jedno se ide na gorak na vježbice i još jedno moram još se naručiti na gorak za još jednu pretragu i to bi bilo to. I jedan put jedno se ide na vježbanje, šta drugo reći. Dobro, sve u svemu, ništa opasnog, rekao je da i vidimo se opet na Zelengaju za 4 mjeseca. Da. I to je to, naručit se kod njega. 6.10, znači 10.10 ima da gdje. Da, eto. A 12.4 to je negdje u 4.5. mjesecu iduće godine. Da. U proljeće, tamo u proljeće. Gdje je dobar kod doktora? Čula sam da nije uopće vika. Nije, ali sam se ja morao skrivat. Skrivat, zašto? Jer gleda u mene. Doktor uopće nije htio pogledat. Vidi mene i gotovo, čus.
Da. Onda kad se ja sakrem i onda ti ono, kužiš, pogleda u doktora, doktora normalno se prati, sve je u redu. I to je to malo, kad bi, joj, što mu je radi majka. Ha, ha, pregled, čuj, ti bi pala na mjesec. Kako ga je on, ko on dječjim sapunicama, digo ga za oba dvije noge, ono da mu glava visi pa sa strane, pa ovo, pa ono. Pa to mu je to, mora da vidi reflekse. Ništa ja nisam rekao. Digo ga je ono, ko da pliva, dobro glavi, tako da drži normalno. Sve okej, okay, ja kažem malo. Puza normalno, mislim priprema se za puzanje normalno, je li tako? Da, to je pogledao i kaže ono, kaj diže nogice i to. Da je to sve u redu? Da, sve, samo je taj minus. Pa život. Zapravo šta, on bi sa 6 mjeseci šta već trebao moći? E to ćemo i zagrati na tijeku sam mjeseci. I moramo se nagodati dva još na ruči, da on nije kartončić, jedan put tjedno moramo se pratiti nazad. I to je to. Sad goljak dva puta, je tako? A k njemu opet tu dolazimo da budemo na tebi. Ili na goljak ili gore, ali i na zakači. Pa ti mi se baš simpatično zato. Je, to. Stvarno, ono. Malo sam se boje da mi se to biti odrađeno na nivou, ali ja, tako to je. Dobro, dobro. Mislim da je to dosta iskusan, vidiš. Što je onako? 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 Što je bila uredna. Pitanje za trudnoću, ja bih komu se kaže, rekao, ništa nije bilo. Ona kada ti popila kavu i i to ono nije. Normalno, kak je krk, kak je kod mučnije. Da, to kažemo, to je najnormalnije. Ali kažem, niste potezali za bolnicom, kinut na interventu. Sve normalno, kaže kontrola kod, kako vam to kaže, kod operatora je bilo normalno, tako da. To je to, tako da. Ali najbolji dio tek dolazi kad me pita za apgar. Ono... Ne, pa vidio je... Ne, vidio je po papiru, da, sve je to vidio. Tako da... Čekaj, a šta zapravo... Jesi ti na kraju rekao šta zapravo ta apgar toliko pokazuje? A to... Ma to ti je sve sudeći, taj apgar ti je... E, znaš li na koji na početku... Ne, to taj apgar ti je valjda ono, tipa kao, kak bi ti rekao, kao, kako se to kaže, kao razvitak djeteta. On je kaže, normalno, on nigdje ne koče, on je, njemu je bitno da glavica nigdje sad ne zapacuje. Znaš, on kad njega digne, glavica ide gore. Metne ga na trbu, glavica ide gore. Kužiš? A jesi rekao da koji put zna dobro držimo onako glavicom bubnicu nas? Nisam mu to rekao, ali on je rekao da je glavica je normalna, da je cijelo tijelo normalno. Znači da nema neki, on bi to valjda sam primijetio. A ono je tek to, onda valjda on... Valjda da svim vježbama treba učvrstiti normalno. Da. Glavice i to je to. Mislim, mišiće. On je pogledao kad ga je ovako digao. Znači, digao ga je ko vrećicu. Vreću i čekao je. Znači, on normalno glavicu ovako drži. Ne napravi ovo, ni ovo, nego on drži. To znam. Pa vidim kako digne glavicu dok... Jedino kad ga je metnio na noge, znači, radi otpor na nogama.
Znači noge su mu kao kad ti stojiš. Da. Onda on malo kasni sa glavicom. Ona ide. Aha, glavica zaostaje za tijelom. A to je i ono što je i doktorica vidjela. Ona isto ga je doktorica digla za rukice. Držala za rukice kao postavila malo otpor na noge. I to je kao glavica, da. Zabasni glavicu. Isto malo uspori da se vidiš u kadru. Bo, tebe nema u kadru. Kada sam se... Čuješ se ti, ali tebe... A ne mogu kad mi smetaju izgrane. Kada se vidiš? Moram da ubilaziti. Pa dobro, sad ćemo se vidjeti. Čekaj. Malo ti za tebe. E, pa to je drugo. Sad ćemo. Sada ne vidite zato što sam tu blizu smo zida, pa ne mogu ispoda. Pa dobro, to nisam ni rekao. Eto, ljudi, čujete priču, eto Ivan je dobro. Priču, Ivan je super. Da. Redo samo što malo se tamo glavi sam vezan. Da, eto. I sad ću sad pježama biti dobro. Da. Tako da, eto što drugo reći. Čovječe, sve gore, ono, nedjelju, svi javni, pa mi smo se jedinstveni, ono, jedini, ono, ljudi gore, to dalje. Ne, ali to ti za jedan program ide, većina njih, a mislim da možda dvoje, troje ovo naručuje doktor sad u nedjelju, nego ovoga da je... Eto, sine, malo ćeš se pošetati. Tako, da se sjeća to zovemo. No, pa sad bi trebao i doktoriti da uvede nalaz i... Ja ću stimulirati i postati. Pa ne, dobro. Neću više, to ne je nikak. Sutra poče biti drugo. Dobro, pa ne kažem. Mora se učiti. Pa mora se pokazati. Da je gazda. E, da, rekao sam ja da to nije kao da doma radi teratonu benda, a onda kad je cest patronažna doktorica, nisko da je to stvarno dobro to ti znali ko to. Eto, ljudi ti budete vidjeli, ne znam, šta da vam kažem, više. Eto, ljudi, bit će videa, bit će svačega, gledat ćete moje dijelove, odlaska na Rebro i po bolnicama, gledat ćete njegove, i to je to. Da. Samo, na prijatelju, narodno, ne mislim. Da je stara bila rana, da kažem. Kaj je gledanje? Na kraju sam brzo gotovo bio. Jesi. To ti kao da ideš na misu. Trebala se uzeti krunicu i točno jedan smjer imaš. Dobro, nam je trebalo pola sata. Pa to otprilike ti pola sata traje krunica. Od 6 do pola 7. Da. Do 5 do pola 7 zapravo. Da. Eto, Ivane, moj dragi. Pa i čudi se da je možda prošao u redu. Pa da, ono. Da je prevekcija u pitanju taj sve. Rekao sam da si imao prometni, da ti nije mogo davat ništa. Da pogledat ćeš se piše ovo. Kaže, ona super je to izdržava. Eto, ljudi, sada vam kažem. Sad idemo kod bake na ručak.
ništa pojesti jer ja sam samo na kavici i na tableti koju redovno pijem. Da, tableti se moraju redovno piti. Nemojte i na tableti, svi koji pijete nikakve terapije, na vrijeme se moraju uzeti. A neko moja supruga nekad zaboravi pa preskoči pa svašta nešto. Uglavnom uzimam redovno. Uglavnom. Ja, sve spojem tu, ti to vidimo, što ti trebaš vidimo, što to doktorica opinula, evo, ono to što... Ima mi, ali to jednom na dan uzimam, pa mogu bilo kad. Mogu ujutra, mogu na večer. Mislim, večer ujutra, ali... Ha, pa za moj. Sad sam, kad se sam malim, dok se nahrani, dok se ono, nekaj ti zaboravim. Da. Na to znam se čak i prije vremena. Da. Pa to će sad čekati. Ovo kako snijeg topi, stalno imam osjećaj kod kiša pada. 11.5. Pa drago da se. Čekati. Da. Vidiš, to volim. Vidiš ranije, onda mislim kod prestanka. Vidiš, to sam da gledam, da je sve, tako imam. Danas tražim nešto i nađem, mara mi se ne otvori. Da. Pa to sam ja kupio u zemlju. Znam. To sam ja dušo manj. Plašila sam se da sam potrošila sve, da nemam ništa više. Vidiš, ovo ti je generalni put do one dvije. I to samo šljokaš. Ali ti je iza sredine ti je pila prava. Kužiš, brdo znaš kako. Ko da se penjiš na velik. Trebala bi ti pomoć HGS. Gorska služba sa šovem. I tako. Tak da onda, i onda biš to, a sad ti moraš krenuti, to ti je obilazak i ti vremenski gubiš u tom dijelu, ali Bože. Ali čudim da je jedan roditelj, ali čudim da obično kod doktorice, kod pedijatrije može i ovaj roditelj. A čudim da je kod njega roditelj samo jedan. Pa gledaj, kaj će ti. A kaj bi ti mogla napraviti? Niš čisto koji ja što to stavim. Znači sve je u redu, jedino malo dosta u razvoju, ništa strašno, ali generalno gledajući na njegovu sve ono. Očima prati redovno, znači uzima stvari, trpa u usta, kao je to normalno i to je to. Znači pokazao jedan tip kuzanja koji se mi... Toga svaki put da ga stavimo na to. Da. Znači ništa, sami rekao da to, ništa nije opasno, on je normalno, samo kaže to, da će neko samo će ga vidjeti. Tako da. Znači sad svaki drugi dan na terapiju. Jedan po tjednu. Znači, metno na sredinu, recimo na srijedu. Ako nam dalje, to sad ako bude fizioterapeutica ili terapeut dobar, a ako bude još na konzija, on mislim, to što imali vraga. Meni je ovaj doktor ono, prek dobar. Što ti ćete dobro? A kako se roditelji dobro? Jebate, rođište djeca ne možem,
snimaš dvoje djece. I ostaviš djete samo, pa čekaj jebate. Da to je mala sada. Ono, gdje sad te mala familija, koji ti je? Šta si ti normalno? Ne možeš. Jedan djete zna sve i svoje. U doma ne smiješ djete ostaviti svoje. To kad i da mi ostavimo, ono, odemo u kuhinu, mi zakonski ne bi njega smjeli ostaviti ni 2 mm od sebe. Zašto ja njega ovaj, kad spava sa mnom, uzmem sebi ili kad zagrujem ga, ne znam, povučem sebi ili ga, sad sam počeo, sad imam novi trik. Sad ruku ispod njega zavučem i tako ga držim. Evo, dragi moji, da vam malo pišem svoju osnovnu školu, makar vi nećete vidjeti. To je jako teško da vidjeti, evo. Čekaj sad, ti si mokro podate. Evo, ovo je moja osnovna škola. Tamo ona prva soba gdje je zastava. To ti je soba ravnatelja. A ona ti je soba pedagoginja. A ovo su dalje razredi. A tu smo uvijek čekali nastavu. Tako da... Eto, ljudi, šta drugo reći? Tu je prvo mi je psihoterapeut i sam koji se nije. I što bi trebala biti radna fizioterapija. Jer ne, tamo u zadnji zgradu. Tamo bi trebala biti. Eto, ljudi moji dragi. Mi smo danas obavili da ćemo tako prijedno do distanca. Tako da se prema distanca, znači danas pustimo i zatvorit ćemo blok. Samo ćemo zatvoriti blok. I to je to, danas smo riješili svoj posao. Na koji smo išli. Jes. Dakle, bez mislim, malo na jednom bilo blesavo ići. Jel' tak, Ivane? Ivane? Golja. Rekao sam doktoru da sam ja išao na goljaku školu. Onda kaže, vi znate sve, rekao sam. Ja sve znam. Nema tu da ne znam. Ну да, что-то мне зацало. Кай. Это люди. Что друга речь? Это будем мы заводить тварь. А мы все видим, не знаю. Видим, а все видим, чем video, da. Zapratite nas, šerajte nas. Lajkajte nas, da. To je to. Da, i ovaj se mogu gledati. Da, a mi se vidimo i čim je. Da, pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg klinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Da, to govorim da se za kada je mali. Da, čekaj, 8, 7, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7.
I od danas naviš na moje. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.